O Avi Jovanu Kinovitu. Bio je neki brat koji je živo u opštežiću i držao se velikog podviga. Kada je bratstvo iz Kita čulo za njega, dođu da ga vide. Izađu na mesto gde on radio, a ovaj pošto ih pozdravi vrati se i poče ponovo da radi. Vireći to što je učinio, braća mu rekoše: Jovane, ko ti je dao shimu? Ili ko te učinio monahom, a nije te naučio da pristupiš braći i da im kažeš: blagoslovite ili sedite? On im reče: grešni Jovan se ne bavi time.